Deklarativno Srbija se bori protiv kriminala i korupcije. Već skoro dve godine na snazi je i Zakon o zaštiti uzbunjivača. Znači, to znači da oni sada imaju i sudsku zaštitu. Međutim, kako ova normativa funkcioniše u praksi, pokušat ćemo da odgovorimo u današnjoj emisiji 60 minuta. Moji gosti su Vesna Ljubenković, uzbunjivač iz Doma učenika srednjih škola. Dobrodošli. Zoran Gavrilović iz Biroa za društvene istraživanja. I Valentina Krstić, uzbunjivač iz Kazneno-popravnog zavoda, koja je sada i članica lokalnog antikorupcijskog foruma. Dobrodošli u studio Južnih vesti. Hvala. Ovako, Vesna, krenut ćemo od vas, jer je nekako i najsvežiji slučaj koji se dešava trenutno u Nišu, a to je izbor, to jest imenovanje novog direktora ustanove u kojoj vi radite, to jest Doma učenika. Vi ste ukazali na pojedine nezakonitosti, odnosno na to da on nije imao dovoljno radnog iskustva i inspekcija je reagovala. Pa koji su bili vaši motivi za početak, da čujemo? Dobar dan. Zahvaljujem se što ste me pozvali u vašu emisiju. Imala bih danas dosta toga da kažem. Ovo traje već godinu dana. Ja sam u to vreme bila član upravnog odbora Doma učenika srednjih škola, kao i lice za prijem informacije i vođenje postupka u vezi uzbunjivanja. Ja sam saznala od trećeg lica anonimnom dojevom da smo mi kao članovi upravnog odbora direktora tadašnjeg vršioca dužnosti direktora Doma učenika srednjih škola u Nišu aneksom ugovora prebacili iz određeno na neodređeno vreme kao svi članovi upravnog odbora i da direktor u vreme postavljenja 2016. godine 8. januara nije imao ni tri godine radnog staža, odnosno tri godine rada, kako to naš kaže Zakon o učeničkom i studentskom standardu. Inače, po tom zakonu je direktor vršio zadržaga potpuno izjednačeno, znači traži se 5 godina rada sa visokim obrazovanjem i šta se dešava dalje. Ja sam lično otišla kod vršioca dužnosti direktora i kao član upravnik i zamenik, predsednik upravnog odbora, pitala ga da li je to tačno, s obzirom da se to tiče svih članova, da je to visoko telo koje ne bi smelo da dozvoli tako nešto. On je rekao da to nije tačno. Međutim, ja, s obzirom da radim u pravnoj službi, ja sam imala dostupnu dokumentaciju, proverila i to je bilo naravno tačno. Ako vas ja dobro razumem, vi ste to uradili smatrajući da je to vaš posao. Kako da ne? Smatrajući ne da samo moj posao, nego posao svih kolega koji su znali da je postavljen bez 5 godina rada po zakonu o osnovima sistema i obrazovanja. Valentina, eto je vaš slučaj pre nekoliko godina uzburkao javnost, vi ste bili suspendovani od strane tadašnjeg zamenika upravnika zatvora. Institucije su reagovali, iako tada nije bio na snazi ovaj zakon. Da li vam je to pomoglo? Znate kako, ja sam u tom periodu imala zaštitu Agencije za borbu protiv korupcije. Imala sam status uzbunjivača, međutim, status uzbunjivača nekim ljudima nije dovoljan da shvate kolika je ozbiljnost tog, da kažem, papira i takve zaštite. Međutim, su presija i pritisak koji se vrši najčešće mnogo jači. Na moju sreću i na uopšte tadašnje prilike, imala sam pre svega podršku gospodina Gavrilovića iz Birodija za društvene istraživanja, imala sam podršku Centra za ljudska prava u Nišu. Takođe, moj slučaj je pratio i tadašnji poverenik za informacije, odnosno i sadašnji poverenik za informacije od javnog značaja, kao i tadašnji zaštitnik građana. OEPS je pratio moj slučaj i svi su odmah reagovali onog trena kada sam bila suspendovana. A bila sam suspendovana zbog nekoliko navedenih razloga za pokretanje disciplinske odgovornosti. Jedan od razloga je bio i moje obraćanje policiji, a obratila sam se policiji pisanim putem s razlogom da bi sačuvali određenu dokumentaciju od uništenja.
Zorane, evo skoro dve godine je na snazi ovaj zakon. Vi ste malo pre u razgovoru pre ove emisije pomenuli da bi to trebalo da bude zakon o uzbunjivanju. Zbog da, čega? Da. Pa prva stvar, ono što ovaj zakon reguliše u najvećoj meri jeste materija gde ljudi koji ukažu na korupciju su zaštićeni od odmazde, bilo da to urade unutar same firme, odnosno pravnog lica, jer po zakonu koji je trenutno aktivan, svako pravno lice mora, koji ima više od 10 zaposlenih, mora da ima i svoj interni akt i osobu za prijem informacije od uzbunjivača, tako da zaposleni mogu da izvrši tri tipa uzbunjivanja. Unutrašnje ka firmi, spoljne ka nadležnim institucijama, to su najčešće tužilaštvo, agencija, ministarstvo ili prema vama, znači iz medija. Ono što želim da kažem jeste da taj zakon koji postoji, on je iz moje vizure, naravno, ne kažem da sam u pravu, ali namenjen pre svega da pacifikuje uzbunjivače. Zašto da pacifikuje? Pa znate šta, vi ćete dobiti status uzbunjivača, bit ćete sklonjeni tamo, oni ljudi na koje vi ukazujete će nastaviti da se dalje bave svojim koruptivnim i kriminalnim delima, tako da mi na taj način uzbunjivanjem ništa ne dobijamo. Svoje vrst, mislim, imam iskustvo i Saveta za borbu protiv korupcije, 6 godina sam bio saradnik. Mi smo, znači, u periodu od 2003. do 2010. godine, kad je don taj zakon o agenciji, a u okviru toga i pravilnik o uzbunjivanju, mi nismo imali nikakav pravni osnov. Ali su ljudi dolazili i ovo čemu je Valentina pričala, i to je u stvari, ja mislim, ključ. Super je što imamo zakon o zaštiti uzbunjivača, ali ono što je jako bitno jeste solidarnost sa uzbunjivačima, s jedne strane, i javnost i mediji. Mislim da su to ključni elementi, jer prema istraživanju koje smo mi radili u 2012. 14. i 16. Ono što motiviše građane da prijave korupciju, odnosno da ukažu na nepravilnosti, su pre svega izvesnost sankcije, s druge strane zaštita od odmazde, treća strana svojevrsno priznanje od društva, jer veliki problem kod uzbunjivača jeste što postoji mnjenje u našem društvu da su to ljudi koji su neki cinkaroši, koji imaju neke posebne interese zašto to radi, jer zašto bi sad neko ukazivo na... Da, to možemo upravo da čujemo sada i od naših gošća. Evo, Vesna, kako ste se vi osjećali u svom kolektivu kada ste ukazali na korupciju, da ne treba... Vrlo neprijetno, neočekivano. Iako ja radim tamo već 16-17 godina, meni je sadašnji direktor, o kome pričamo, peti direktor, oni su bili iz raznih stranaka, ni sa kim nisam imala problema u poslu, u saradnju, ja sam tehnički sekretar, znači ta koordinacija sa njima je bila fantastična, a sve ostalo je bio veliki problem kada sam ja prijavila korupciju, i to pravo spoljašnje, znači spoljašnje uzbunjivanje, a to je prema Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, konkretno sektoru za učenički i studentski standard, kome Dom učenika srednje škola pripada. Sektor za učenički i studentski standard, i imate rok, recimo, u 15 dana da vam odgovore na tu prijavu, šta se desilo. Rekla sam, aneks ugovora koji je sačinjen u upravni odbor i sačinio ima upravnog odbora, to nije tako. I prevođenje je određeno na određeno vreme, znači prekršaj uredbe vlade o zapošljavanju, zatim, tako reći, falsifikovani dokument, zatim imate i nelegalno postavljanje koje ne ispunjava uslove. Ja sam to prijavila sa konkretnim dokazima. Sa konkretnim dokazima. Ja sam prijavila ministarstvu u zakonu, ukoliko ja znam, u roku su da vam odgovore u 15 dana. Da li su to oni ili nisu? Ukoliko su oni nisu nadležni, znači to je naš poslodavac, on treba da prosledi u tajnost vašu, to jest mene kao uzbunjivača, i da ne javi. Odmah trećeg dana od prijave, ja sam već počela, znači to je bilo 2016. augusta meseca, trećeg dana sam ja već i pozvana u kancelariju i rečeno je. Znači, odmah dobijete informaciju i to jasno i glasno rečeno je. Odozgo ste vi javljeno da ste vi pisali to. Mislim, što da vam kažem, ja sam sekretar doma je bio tu, ja sam rekla, molim vas, od ovog trenutka ja sa vama ne mogu da razgovaram,
a preuzet će sekretar to i mogu da se povučem. Inače, ovo je nešto što zakon strogo zabranjuje, otkrivanje identiteta. Znači, ovo je u stvari ovdje ministarstvo prosvete, postaje saučesnik umjesto da pokrene postupak i krivično odgovorno za ljudi koji su falsifikovali dokumenta, odnosno potpise, odnosno uradili sve to, oni suprotno zakonom, jer ono što mora da se zna, kada uzbunjivač izvrši uzbunjivanje, bilo prema licu u firmi, bilo prema nadležnom instituciji ili prema javnosti, ono, znači, ne sme da se zna ko je. Znači, ne sme da se zna ko je, jer prosto zakon garantuje anonimnost. Znači, vi možete da tražite kao uzbunjivač da se vaše ime ne pominje, odnosno da tražite da ta nadležna instanca, bilo da je u firmi, bilo da je u pitanju spoljno uzbunjivanje, prosto ne saopšti vaše ime i vaše ime sme da zna samo odgovorna osoba u preduzeću, u pravnici. Ovo čemu pisati je se vrsta odmazde i ja sam da se vi obratili sudu i tražili postupak. Tako je. Valentina, vi ste bili uzbunjivač pre nego što je ovaj zakon stupio na snagu, pa kakva ste vi iskustva imali u tome, da li ste, mislim, znamo svi da niste bili anonimni, ali ti naravno, pritisci znači, to... Naravno, ja nisam bila anonimna, ja sam svugde se obratila imenom i prezimenom, obraćala sam se svim višim instancama i naravno uvek potpisivala to što sam pisala. Međutim, moje iskustva su slična, maltene svi uzbunjivači prođu slična iskustva, onda ste nepoželjni u kolektivu, s tim što sam ja imala grupu saradnika koji su mi dostavljali dokaze, koji su bili uz mene, svi su oni bili sankcionisani, njih desetak je bilo sankcionisano, trpelo je pritiske, neki su dobili otkaze. Znači, bilo je raznoraznih pritisaka, veoma je teška situacija kada ste sami u kolektivu, kada vam je ograničeno kretanje, kada se vrši pritisak, kada vam prete. Jasno čujete, šalju poruku preko vaših prijatelja da ćete snositi sankcije, da ćete izgubiti porodicu i slične stvari. Bila sam ja spremna da dobijem otkaz, međutim, ono što je usledilo kasnije, znači, to su bili i sudski postupci, to su bila lažna prijavljivanja tužilaštvu. I do danas, ja sam do skora bila na sudu, tužili su me, znači određene organizovane grupe, njih su me tužili za mobing sa neosnovanim dokazima, znači jednostavno reše se njih nekoliko... Znači ovde ne dobijate drugačiji status od onoga koji bi trebalo da imate, vi postajete neko ko... Pa vi postajete neko ko smeta. Za razliku od ove gospođe koja kaže da se nije potpisala, jesam se potpisala, agencija... Jesam se ja potpisala. Jesam, izvinite, nisam razumela dobro. Agencija jeste obavestila moju ustanovu u kojoj radim, ne bih sada da imenujem. Kasnije sam čula informaciju iz agencije da su zvali i da pitali su ko se sve pritužio, ko je sve dostavljao dokaze, što je takođe deo ove priče. Da, znači to je ono što... Pojasnim, pojam anonimnosti podrazumeva da, znači, direktor, odnosno odgovorno lice u instituciji, kad dobije informaciju da je neko uzbunjivač, on sme da zna, ne sme da širi. U tom smislu anonimnost, čisto ima ovde ljudi koji pišu anonimne predstavke, znači anonimnost podrazumeva da niko drugi u instituciji, sem ovlašćenog lica, sme da zna ko je uzbunjivač i da se vodi postupak. I samo trenutak da se nadovežem, koliko poznajem zakon o uzbunjivaču, odnosno zakon o zaštiti uzbunjivača, vi me ispravite ako grešim. S obzirom da sam ja stala kod sektora za učenički studentski standard, kome sam prijavila, jer je on poslodavac direktoru, oni su imali taj rok od 15 dana i ako oni nisu nadležni za postupanje, oni moraju da mene pitaju kao uzbunjivača da li iz nekih razloga hoćete da vam se otkrije ime vaše ili ne. Pre nego što ustupe nadležnoj drugoj instituciji koja... Čak i tužilaštvo. Znači, ne sme niko da otkrije. Ovde je u startu prekršen zakon i odmah urađeno je zaštita u ovaj odmazda prema uzbunjivaču. Mislite, ja sam jednostavno izložena javnosti u ovoj ustanovi i to je bilo šok za mene. Mislim, odmah je počelo kao i gospođa. Ista stvar.
Znači, ne razgovara se, ograđuju se, ja se nakon par meseci odstranjujem s mesta tehničkog sekretara sa izvolite, idite pozadi, bit ćete podrška pravnoj službi, a odavde ne smete da ponesete ni vaš kompjuter, ni ovo, sa onim stvarima koje se zadužujem. To je i degradiranje. To je signal. To je odnos. 10 mojim kolegama u upravi proći će svako ovako ko nastupa. Mislim, ne samo to, ja se izvinjavam. Moram još nešto da dodam. Znači, onda dobijete zadatke koje su protivzakoniti. I ako ih ne izvršite, bit ćete sankcionisani. Ako ih budete izvršili, opet ste uradili nešto protivno zakonu i opet ćete biti kažnjeni. Znači, nađete se u takvoj pat poziciji da stvarno ne znate šta da radite i onda ništa drugo ne preostaje nego da pišete non stop, pišete i upozoravate i obrazlažete. Pa meni se dešavalo to da su mi dva puta oduzeli kompletnu dokumentaciju. Nisam kasnije mogla da dokažem kada sam se kome i kako se obraćala. Naravno, deo dokumentacije jeste bio sačuvan i imala sam ja saradnike, jesu morali da se kriju, jesu trpeli sankcije, ali su mi i pomagali. Uvek imate saradnike, imate korektne ljude u kolektivu u kojem radite. Da, svakako znači, bez uvek. Bez obzira što im prete i što... Moje kolege, sada biram reči kako ću da kažem, da ne bi se istraživalo i tako dalje, jer gledam opet i njih da zaštitim. Razumem ih, ali ne odobravam. Razumem, strah od egzistencije, strah od svega, neprijatno im je u oči. Znate, u očima se vidi ta neprijatnost, ali se svi sklanjaju. Da se ne zamere direktoru. Da. A šta tu ima da se zameri, ko kome treba da se zameri? Upravo odmazda o tome sam htjela da vas pitam, Zorane, evo za ove dve godine, da li je možda bilo slučajeva da nije bilo odmazde ili su svi tražili sudsku zaštitu? Pa ti podaci, iskreno rečeno, ja nisam upoznan sa tim podacima. Ti podaci su jako, jako šturi. Kolegi iz Pištaljke imaju te podatke. Prema njihovim podacima, negde oko 300 ljudi je zatražilo zaštitu od suda. Jer, opet da ponovimo, znači, vi po ovom zakonu, zakon ne definiše da ste vi uzbunjivač ili ne. Odnosno, uzbunjivač postaje svako ko izjavi da je prekršen neki zakon. Ono što sud radi dve stvari. Prvo, štiti vas od odmazde i vi pred sudom možete da pokrenete postupke, da ovo upravo, na primjer, ove stvari biste mogli da pokrenete. Ti akti koji su doneti, da li su oko sistematizacije sve to, jer to je jedan od načina kako se vrši odmazda. Znači, prosto, imate jedan razvijen mafijaški sistem, znači, prosto moja definicija uzbunjivača jeste ljudi koji se suprotstavljaju mafijašima koji rade u državi. I ovo je mafijašenje i u tom smislu zaštita od odmazde jeste jedini mehanizam koji može da zaštite uzbunjivače, ali ono što jeste problem kod nas jeste što mi imamo institucije koje ne postupaju iz ovih slučaja i prosto same odluke suda koje kažem 300 slučaja već imamo i sudovi su tu jako efikasni. Znači, zaista veliki broj ljudi dobija odmah zaštitu u roku od 8 dana. To je privremena mera. Znači, privremena mera koja se odnosi znači, prosto, ali šta je problem? A da pojasnimo malo šta je to privremena mera i kako može to da zaštiti ljude koji prijavljuju. Privremena mera, to je u stvari mera kojom se poslodavac obavezuje od strane suda da uzbunjivaču i povezanim licima, to znači osobama koje su članovi porodice, koji su znači u krvnom srodstvu, prema njima ne sme da se vrši odmazda. Šta znači odmazda? Znači, ne sme da izgubi posao, ne sme da bude promenjeno radno mesto, ne sme, ne znam, da se smanji plata, ne sme da se uskrati bilo koje pravo koje uzbunjivač kao odnosno zaposleni ima. To je upravo ono zašto se vi trenutno borite, jel tako? Da. Meni je, ako hoćemo, je ljudska prava, dostojanstvo, sve. Ja nisam udaljena s posla, ja sam dobila jednu besmislenu, da kažem, udaljenje s posla zbog nekog besmislenog prekršaja. Ne bih o tome sada, nije ustanovljena materijalna šteta, za Boga, žele da mi se nešto na kalemištu, to prosto, evo ja se smejem, što je banalno, a to je da mi stavi etiketu nekog lopova.
A to me je toliko ganulo, ne ganulo, nego iznerviralo, da sam rekla, ne, ovog puta ići ćemo do kraja. Bez... I zapravo je, ako dobro razumijem, ovdje uloga suda da osobu... Privremenu meru. Vrati na posao dok se ne završi postupak. Da. I posle postupka isto može. Ali šta sam htjela da kažem? Privremena mera, tužba za privremenu meru da se odmazda prestane od stranog onoga koji vrši odmazu, u ovom slučaju, znači nadređenog mog lica, u kojoj ustanovi u kojoj radim, je i sam postupak koji će koji prati osnovno tužilaštvo. Znači vi višem sudu podnosite tu kako se zove, podsjetite me sada, privremenu meru, a paralelno ide osnovni sud i parnica. Ako je ovakva situacija, kao što smo do sada zaključili, tako loša, zašto bi neko prijavljivao korupciju? Evo da čujemo vas, Valentina. Zašto? Pa zato što je to obaveza svih nas. S druge strane, ja korupciju vidim kao društvenu bolest, kao kancerogenu bolest. A svi znamo da kako kancer razjeda jedan sistem. I ako se ne budemo izborili i ne budemo lečili i ne budemo sekli takve korene, onda svi smo sigurno svi osuđeni na propast. Onda možemo sasvim sigurno da kažemo da će naša deca, ako ne mi, naša deca i to sva deca redom uzeti kofer i napustiti ovu zemlju. Onda znači život ovdje više nema smisla. I to jeste poruka i to jeste nešto što svi treba da imaju na umu. Konkretno na mom slučaju, nakon moje borbe je došlo do sređivanja situacije, došlo je do promjene rukovodstva, došlo je do novog načina poslovanja, odgovornijeg odnosa prema radu, štednje na svim nivoima i to je dalo rezultate. Tako da ima efekta i treba se boriti. A da li su oni na koje ste vi ukazivali procesuirani, kažnjeni na neki način, da li je utvrđena njihova odgovornost? Pa uglavnom ne, žalosno je što je tako, ali opet zadovoljna sam da su se prilike promenile i da se sad radi u normalnim uslovima. Inače, moje veliko nezadovoljstvo prema tužilaštvu, pogotovo tužilaštvu u tom periodu, ja sam se jednom prilikom i obratila, znači nisam pisala, lično sam išla u tužilaštvo i tražila zaštitu dokaza. Znači, spasite ljudi samo te papire, ti papiri vrede. I onda kada u tužilaštvu dobijete odgovor, ako su vama to oduzeli, vi onda nekom drugom više veruju i njemu su dali te papire. Ja kažem, ljudi, ali to su dokazi o zloupotrebama, kako ću da dokažem te zloupotrebe? Pa nemojte da dokazujete. Mislim, za mene je to bilo strašno. Ja sam se nakon toga pisanim putem obratila policiji i iz policije su vratili su taj dopis i protiv mene je pokrenuta odgovornost. Jedino što sam tražila, sve vreme sam tražila samo da se neke stvari dovedu na neku razumnu meru. Jer ako neko ima posao i radi u nekoj ustanovi u vremenima kakva su naša vremena, ima veliku privilegiju. I da pored te privilegije dozvoli sebi zloupotrebu, nenamensko trošenje državnih para, a s druge strane imamo osiromašene bolnice, decu koje ne mogu da se školuju i leče i već znate već kakvi su okolni uslovi, e onda stvarno to je nešto što vas pokreće i jednostavno ne razmišljate ni o sankcijama ni o čemu drugom. Ali dobro, ako je to već nema procesuiranja onih koji su odgovorni, na koje se ukazuje, pa zašto se onda ne bi ljudi zapitali uzbunjivači sami koja je poenta? Zorane, imate pa ono što mi imamo iz istraživanja koje smo uradili septembra meseca prošle godine jeste da građani Srbije su spremni da se bore protiv one korupcije koja je na opštem nivou, koja je tamo negde, daleko od njih, ali nisu spremni da se bore protiv korupcije koja se njih lično tiče. I kad uzmete statistike Saveta za borbu protiv korupcije, na primjer, ili Agencije za borbu protiv korupcije, prestavke koje se šalju, vi ćete vidjeti vrlo jednu prostu stvar. Građani se žale na privatizaciju, na stečajeve, na pravosuđe, ali se niko ne žali na zdravstvo, školstvo, one, što bi se reklo, urgentne servise. I šta u stvari imate, u stvari svega toga je jedan zaključak.
građani vide korupciju kao rešenje. Upravo zbog ovoga, zato što nemate sankcionisanje onih koji se bave korupcijom i onda šta? Morate prosto da zadovoljavate vaša prava i vaše neke interese, morate da se lečite, morate neke stvari i prosto većina ljudi je takva. Ono što prema nekim našim istraživanjima u Srbiji imate 25% ljudi koji žele da se bore protiv korupcije, 25% ljudi koji žele da se bave korupcijom, 50% su uslovno rečeno nesvrstani. I čita ova priča u stvari oko borbe protiv korupcije jeste priča da tih 50% dobijemo. Međutim, imamo jedan fenomen u Srbiji, pošto smo mi zemlja fenomena, da se prema antikorupcijskim telima vrši odmasta. A što to znači? Vi imate izveštaj od pre nekih 3-4 meseca same delegacije Evropske komisije u Srbiji da i zahtev vladi da se unapredi rad antikorupcijskih tela. Da posetim javnost koja nas gleda, Savet za borbu protiv korupcije od 13 članova ima 5. Agencija za borbu protiv korupcije od svojih, znači, 9 članova odbora agencije ima 3. Novi zakon koji bi trebao da agenciji da veće ovlašćenje u ovom represivnom delu ne može da se donese između ostalog zbog toga što taj odbor ne može da radi normalno. Tako da ovde mi imamo jedno antikorupcijsko Potemkinovo selo i gde čitava borba protiv korupcije zavisi upravo od građana, od njihovog ličnog integriteta i svesti, ne od sistema. I ja mislim da je to veliki izazov koji nama preti da uruši društvo na način ovo čemu je i Vanja pričala. Znate šta? Postoji istraživanja, znači mladi ovde nisu spremni da ne vide perspektivu, u stvari ne vide perspektivu, nisu spremni da se uključe nešto puno u borbu protiv korupcije, jer prosto noge su im ovde, glava im je negde preko granice. Da, ali na koji način možemo da promenimo svest ovog društva? Ne radi se ovde o svesti, da vam kažem. Ali jednostavno da ukažemo ljudima na to. Sad ću vam reći, ne radi se ovo što o svesti, radi se o vrlo banalnim stvarima. Vi imate iz ova dva slučaja jasnu stvar. Imate koruptivne klike jako dobro organizovane. Imate piramide, imate šefove, imate, što bi se reklo, one ljudi koji su uplašeni, koji služe tu svesno ili nesvesno, plašeći se. I to je, znači, ta koruptivna ekipa je dobro organizovana. Ova naša, što bi se reklo, antikorupcijska, upravo sam malo pre rekao, ili je zaplašena, ili je pojedinačno, svako vodi neke svoje ratove, imate antikorupcijska tela, koja, kažem još uvek, radi u takvim uslovima, zašto je, i sami snose odgovornost, jer moraju da prosto budu proaktivni, da traže partnere. Ono što ja mislim da je rešenje, jeste, jedna od stvari jeste naša solidarnost. Mene jako, na primjer, interesuje ponašanje sindikata u ova dva slučaja. Jer, na primjer, u Makedoniji, jedan od bitnih mehanizama kako su radnici, na primjer, u firmi Končar, jesu što su sindikati stali iza uzbunjivača. Ja mislim da su sindikalne, znači sindikati su jako dobar mehanizam za zaštitu uzbunjivača. Dobro ju... Za pružanje podrške uzbunjivačima, da. E sad, što se tiče i pristupnih pregovora Evropskoj uniji, tu imamo neke izveštaje da sada u delu korupcije najlošije napredujemo, možda samo normativno u tom nekom delu što se zakona tiče. E sada, zakon o zaštiti uzbunjivača, bar po ocenama iz ministarstva, iz vlade, je za sada dobar, dobro se primenjuje. Šta vi kažete na to? Evo, ja mogu što se tiče onoga što sam vidio na terenu. Da, znači, pazite na stvar. Kad kažete dobro se primenjuje, sve je stvar mere. U zemlji koja ima sistemsku korupciju, 300 uzbunjivača koji su dobili zaštitu bez jednog procesuiranog slučaja, za mene nije nikakav efekat. Druga stvar, veliki problem tog zakona jeste činjenica što pravna lica, na primjer firme, nisu zaštićene, pogotovo u delu javnih nabavki, ali sada ne, to je jedna šira tema. I druga stvar koja je jako bitno, vi to možda znate bolje od mene, pošto ste, a to je da osobe koje su zadužene za prijem informacija od uzbunjivača unutar firmi, nemaju nikakve uslove za rad. Znači, nemaju svoje posebne sobe, nemaju svoje mailove. Ne. Znači, i druga stvar, to je jedan ozbiljan posao, to je jedan ozbiljan posao za koji treba da budu plaćeni, jer taj posao se zove compliance officer,
Znači, to je jedan od poslova, tu osobu bira direktor i zamisli sad, znači, ne prema evo, znači, vi ste direktor, ja sam uzbunjivač, ja sam osoba koja prima informaciju i treba sad Vanja meni da kaže, ja ću vama kao direktor kažem, Vanja, prosto tu ima dosta propusta, ali kažem, dobro imamo neki zakon, taj zakon jeste pozitivno ocenjen i to nije sporno, osim, međutim, šta je sporno? Sporno je da moramo da kažem, da zakoni o uzbunjivačima postoje za sada u državama koje nemaju efikasno pravosuđe. Znači, Albanija ima zakon o uzbunjivačima, pre neki dan je Moldavija donela, Bosna i Hercegovina, Srbija. Znači, već znači, u regionu postoji nekoliko država koje imaju svoje zakone. Ista je situacija svukuda. Znači, donosi se... Znate šta, mi imamo u borbi protiv korupcije dozgo. Mi proizvodimo antikorupcijske zakone, pravimo institucije, ali, što bi rekao jedan profesor, krezave. To jeste institucije koje ne rade svoj posao. I evo, onda... Valentina, vaša borba traje već dugo, koliko već 6-7 godina. Vi ste sada i članica lokalnog antikorupcijskog foruma. Pa kakav je vaš utisak? Kako ide borba protiv korupcije u Srbiji? Pa moj utisak je da ljudi još uvijek nemaju poverenja u institucije. Jer da institucije funkcionišu, da sudovi funkcionišu kako treba, verovatno da svih ovih i zakona i antikorupcijskih tela, kao što je rekao Zoran, ne bi bili, svi oni ne bi bili potrebni. Nažalost, dobro je da imamo zakon i zakon, ovaj zakon je dobar za neke evropske uslove, za uslove gde sudije rade perfektno svoj posao, gde su obučeni. Čula sam da se vršila obuka za rad tih sudija i mislim da to sve jeste dobro. Mislim da će još dosta vremena trebati da se sve to dovede u red. U mom slučaju, da nije bilo agencije za borbu protiv korupcije, pitanje je da li bih dobila zaštitu uzbunjivača. Verovatno da ne. Jer u tadašnje vreme, koji je odnos bio u tužilaštvu prema svim tim dokazima, mene lično bi obeshrabrio u samom startu. Ja iskreno verujem da se te stvari menjaju na bolje, doduše jako sporo. Doduše jako sporo, ali verovatno od nekud treba da se krene s obzirom da je korupcija sistemska, da je prisutna u svim sferama i na svim nivoima. I onda kada se borite protiv toga, znači morate da krenete i pravite prvo neka sitna ostrva i šaljete ljudima pozitivan signal da je to ipak moguće. Jer u mom slučaju, ja se sećam gomile svojih prijatelja, želim ti sve najbolje, ali nemoj da se nadaš da uspeš. Upravo je to bila poruka, nemoj da te obeshrabrim, ali teško je da ćeš uspeti u tome. Sada, znači, ja očekujem da se svi ovi slučajevi pozitivno reše, svako ko je ukazao na korupciju, da dobije bar društveno priznanje, da je to ispravno, da sačuvaju svako svoje okruženje, svako svoje radno mesto. Jer niko neće da čuva, svi mi očekujemo da dobijemo neki posao, da naša deca rade, da sve to bude super, da imamo redovne plate, ali neko drugi da brine o tome, a mi ćemo svi da uništavamo to. To je jednostavno nemoguće. I što je najbitnije, to je trajalo godinama. Po mom iskustvu, ja mislim da je nekih 20 godina to išlo tako nizbrdo, sad je mnogo teže da krenemo nekim drugim putem. Da se vratimo na normalne uslove rada. Vesna, da li vi verujete u institucije ovog sistema? Ja naprosto moram da verujem. Ja sam veoma jedna uporna osoba. Ja sam samo htjela da vam kažem, pošto sam stala kod sektora za učenički studij, radi se o prosveti, nisu svi tamo isti, znači ovako i onako. Sektor za inspekcijske poslove odradio fantastično svoj posao u okviru Ministarstva prosvete, jer sam išla tragom i bila sama u svojoj borbi. Potpuno sama, znači izolovana od sredine, nisam imala podršku u početku porodice, odmah se to reklo da će to da se odrazi na naš porodični život, odrazilo se donekle, ali sam to držala u svojim rukama, smatram sam da sam jaka osoba, da znam svoj pravac, ali sam zahvalna sektoru za inspekcijske poslove Ministarstva prosvete, koje je po mojoj predstavci, o čemu se radi, o čemu sam na početku pričala, doneo pozitivnu odluku i to tačno onako kako treba. U roku za 15 dana obavešteni ste, provereno, sve to stoji. Ali, postoji znači uvek ono ali, ja ne znam šta se dešava sa tom inspektorkom, bilo mi žao da se nešto i loše njoj dešava po pitanju posla. Ona je dobro uradila svoj posao, donela je mere
I šta se desilo? Upričali smo sindikatu. Sindikat je odmah se organizovao po uputstvu nadležnih, organizovao je moju smenu, tobož sam nelegalno postavljena, a iako me vlada Republike postavila tu na to mesto gde sam, svi su dali ostavke jer je nalog mera sektora za inspekcijske poslove ministarstva prosvete bilo. U roku od 8 dana, od dana dobijanja zapisnika, odmah vratiti u status iz neodređenog, na određeno vreme onim aneksom ugovora poništiti. U roku od 30 dana od dobijanja ovog zapisnika, koji treba da bude 10. novembar, raspisati konkurs za direktora, jer nalazom je utvrđeno da direktor, onim što su tražili dokumentacije, ja to ne zalazim u to, dobijaju pravo svoje mesto. Ali šta se dešava? Znači, oni su zakon, oni su sve, oni sve znaju. Dešava se to da odmah se sindikat se organizuje, neko se javi, poslušnik, jel te, direktorovi kaže, ona nije legalno smenjena, evo i koleginica iz redova zaposlenih i ona daje ostavku i to baš kaže onaj koji je vršio pritisak na moju koleginicu i ona je rekla, ne treba mi ovom kolektivu da budem ako mi ne želite, ne želim i daću ostavku. Iza toga ja moram da vam kažem još nešto, pošto ne znam da li koliko još imamo vremena. Znači, nisu svi isti, ali moja upornost, ja sam izvala, verujte, za ovih godinu dana, vi ste, Valentina, čini mi se, rekla, 7 godina, Boga mi neću da čekam 7 godina. Dobro, kod mene je situacija... I drugačije je bio, ne znam kako mišljenje imate pre 7 godina u odnosu sada, kako se šta dešava, ne znam kako su vaše istraživanje, iskustva. Ja sam alarmirala od šefa kabineta, predsednika vlade, već kad ste saznali moje ime i prezime, izvolite moje ime predsjednika. Predsjednik vlade, šef kabineta Ivica Kojić, Agencija za borbu protiv korupcije, Ministarstvo Šarčević, Redosled, sad ću vam reći, Nebojša Stefanović, ministar policije, daje otkriven identitet zbunjivača. Oni su mi iz Beograda poslali mentalno prijavite policiji. Neka pišu, neka imam ja dokaze, a imam toga. Hrpu, sve što mi je urađeno i činjeno, ja sam momentalno papir se navaži na sudu. Sve zavedeno, uredno. Izađite iz kancelarije, napustite. Papir, zavedite. Imate. Ovo, ovo. Pretnja, štanglom u glavu, zavedite i sve. Direktor je iskoristio jednu vrlo interesantnu stvar. Sproveo je unutrašnje uzbunjivanje. Meni kao licu za prijem informacija od javnog značaja, ja opet ću ja od javnog značaja jer mi se mešaju te raznorazne situacije u čemu sam bila, bila sam svaki drugi dan, znači zvala, nema koga nisam zvala. I sada zovem zamenika javnog tužioca za koruptivna dela i kažem dokle je došao moj predmet uzbunjivanja, naravno izvinite što vas uznemirava, dokle je došao. Pa još razmatramo. Pa šta ćete da razmatrate više kad imate upravo što vi kažete tužilaštvo da radi samo po poslu, mi im onda nismo trebali. Mi ukažemo, dobiju crno na belo od sektora, dobili su ovo nalozi. Zato što je uradio upravni odbor. Momentalno dao ostavke. E onda sam ja pomoćniku ministra postavila pitanje. Izvinite, molim vas, koji su razlozi, ako ne za Boga moralni, što su to učinili, napravili prekršaj i dali ostavke, pre nego što su dali su ostavke 3. novembra, a 10. su trebali sve to da urade. Ja sam sazivala jer sam imala pravo da sazovem upravni odbor i da rešimo situaciju naloga i sektora inspekcijske poslove ministarstva prosvete. Znate šta bi bilo? Na hodniku mi se smejao predsednik upravnog odbora tadašnjeg i rekao je, pa sazovite, izvolite ako možete. Ja sam pozvala, znate šta mi je rekla drugarica jedna, da ne kažem šta, koja i kako, molim vas, ja sam izgubila posao, rado bih došla na taj sastanak, ali rekao mi je da će me zaposliti. Ovaj gospodin drugi je rekao, moje dete je bilo, pošto radim u domu učenika, 19. ispred crte, ja kao član upravnog odbora... Dobro, novi upravni odbor je ponovo predložio istog direktora Srbije i on je sada na tom mestu. Predsednica upravnog odbora je dobila moj izveštaj inspektora, RTS napravio Dragana Stojanović taj prilog, jer ja imam dokaz. Dobro, je vas to obeshrabrilo u nekom trenutku? Ne, ja sam vrlo ponosan ono što sam uradila i dalje ću se boriti. Pogotovo računam na vas, na medije. Mislim da, ne znam kakvi su utisci, mislim da su medije moćna stvar, bila i bit će svuda, znamo u svetu pa i ovde.
i ovaj računa na vas. Mislim da je u njenoj, pošto 7 godina vodite borbu, da, dobro, ja se uzdam u medije. Moram da kažem, 7 godina, znači sa promenom rukovodstva ja sam bila, nisam više bila izložena šikani od strane rukovodeće strukture. Dobro. To su neki zaostali tragovi, ljudi koji su probali da se vrate, da vrate staro okruženje. To je sve bilo kasnije mnogo lakše. Mm-hmm. Znači, nekoliko godine, 3 godine su bile možda ključne i jako teške. Da, jako teške. 3 godine nespavanja, 3 godine stresa, 3 godine jeste, straha. Jeste, sad ovom ne pričamo, nespavanja noću, cela porodica se poremeti i tako dalje, ali sve to slegne i shvate vas. Upravo ono što ste vi i vi pričali, ako to može, ne, ja sam vam tako protumačila, ja bi to, ali ako to može neko drugi za mene da završi sve, pa ne može, doći ćete na red kad tad. Zaključili smo da je potrebna upornost u samom postupku kada sve krene. Ali pre nego što sve pođe, pre nego što neko postane uzbunjivač, ukaže na korupciju, tu je valjda, kako smo iz ovih analiza mogli da čujemo, problem. Znači, ljudi jednostavno ne žele da to urade, misle da će neko umjesto njih. E sad, u Americi se recimo uzbunjivači nagrađuju ukoliko se utvrdi da je ono o čemu su uzbunjivali zaista istina. Da li mislite da bi to možda bio dobar model? Evo, tu je negde, čini mi se, to bio i predlog poverenika kada se razmatralo o zakonu. To je bilo u njegovom modelu zakona. Da. Zašto to nije kod nas usvojeno? Pa zato što se ne želi stvarno borba protiv korupcije. Ja vam kažem, znači, ovaj zakon ima funkciju da pacifikuje. Znači, otkrije se rupa, otkrije se problem, onda se taj uzbunjivač pacifikuje, vrati se na posao, ljudi su zadovoljni. Ono što je bitno za priču, pošto imam iskustvo, kažem, iz saveta 6 godina, mnogi ljudi kada su krenuli, nisu, na primjer, slučaj Jugo Remedje, C Marketa, svi ovih 24 slučaja, ljudi koji, znači, to su, ti predmeti su nastali što su nam ljudi kao moja sagovornice došli i doneli dokumentaciju. I oni nisu znali da će to traje mjesec dana. Obično ljudi pomisle, ma to je 2-3 dana, sad će naša država to da reši. Da. Ne, neki slučaj još nisu završeni. E, šta je poenta? Poenta ovog nagrađivanja jeste ovo o čemu je i Vanja rekla. Jedno je to nagrađivanje novčano, jeste priznanje društva. S druge strane, mnogi ljudi mogu da potroše, znači, pare na advokate, mogu da potroše razne pare, prosto, zašto bi građanin plaćao servis neki za koji plaća već policija i tužba. Druga stvar, ono što je jako bitno, uzbunjivači, zbog same prirode korupcije, zbog činjenice da vi teško dolazite do dokaza, su u stvari idealan izvor i svaka država koristi uzbunjivače kao mehanizam. Ono što želim da kažem ovde, vezano za slučaj koji takođe je vezan za Niški zatvor, kako država postupa prema uzbunjivačima, čak onim ljudima koji nisu imali nikakvu zaštitu. To je bivši direktor Živorad Branković, koji mi je pre nekoliko dana dao informaciju da je 4. put Upravni sud doneo odluku da je nezakonito smenjen, odnosno da je rješenje vlade Srbije i žalbene komisije nezakonito. Znači, čovjek koji je otišao nezakonito u penziju, ne prihvatajući da radi nezakonite stvari, 4. put dobija potvrdu Upravnog suda da je u pravu i, kako mi on rekao, evo, čekam da ministarstvo i žalbena komisija ponovo pokrenu postupak i u ponovni zašto vam ovo pričam? Bitan je i novac, bitna je ta nagrada, ali je još bitnije ovo čemu vi pričate, to je ambijent, to su mediji, to je podrška zajednice. Da. I zato mislim da ovo što je napravljeno u Nišu oko Lafa, što je sad počinje po čitavoj Srbiji obaveza kao deo naših obaveza u okviru poljeva strojke, jako bitno, to je da stvorimo ovu antikorupcijsku stranu. To je ključ, verujte mi. Bez toga ni jedan zakon koji budemo doneli u oblasti borbe protiv korupcije, dobre uprave, otvorene uprave će biti mrtvo slovo na papiru, jer zakoni, ako se sprovode u ambijentu koji ne doprinosi primjeni samog zakona, postaju svojevrsna izvrnuta. To je ovo o čemu mi nešto pričamo. Znači, da prosto da ljudi koji treba da budu predmet uzbunjivanja, sada oni postaju neko ko prijavljuje korupciju. Tako da, prosto ima toga i ja mislim da mi kao društvo
Mislim da kao društvo moramo da promenimo taj koncept borbe protiv korupcije. Super što donosimo zakone, ali svojevrsna solidarnost sa ljudima koji rade u javnom interesu, a to su pre svega uzbunjivači, mora da postoji na nivou, na relaciji mediji, civilno društvo i građani. Bez tog trougla, znači ovi zakoni će biti, mi ćemo imati tamo neke kvačice ispunjene kada je pitanje evropske integracije, ali nama borba protiv korupcije će i dalje biti na niskom nivou. Što se tiče, Vesna, pomenuli ste da malo pre da imate poverenje i u medije. E sad, što se toga tiče, to je nekako zakonom definisano kao uzbunjivanje javnosti. E sad, koliko sam ja ovde razumela iz zakona o zaštiti zaštiti uzbunjivača, javnost se može uzbuniti, to jest direktno mediji ili javnost na neki drugi način, bez prethodnog obaveštenja poslodavca ili ovlašćenog organa u slučaju neposredne opasnosti po život, javno zdravlje, bezbednost, životnu sredinu, od nastanka štete velikih razmera, odnosno ako postoji neposredna opasnost od uništenja dokaza. E sad, koliko ja razumem iz ove odredbe, tu postoji znači uzbunjivač mora prvo da se obrati svom poslodavcu, pa onda organu i tek onda medijima i široj javnosti, ili možete li malo da nam pojasnite? Vi imate malo drugačije razmišljanje. Znači, ono što su meni rekli ljudi koji se razumeju to i što pišu zakon. Znači, prva stvar, vi imate tri tipa uzbunjivanja, ponovit ću još jedno, unutrašnje, spoljne i prema javnosti, prema medijima. Vi, jedino ukoliko vašim uzbunjivanjem kršite neki zakon, odajete neke informacije, tajne, ili, na primjer, informacije koje se odnose na, koje su zaštićene zakonom o zaštiti podataka o ličnosti, morate da prosto imate prvo konsultaciju sa ovlašćenim licem. U svakom drugom slučaju, znači, a obično to nisu informacije koje su, jer, pazite, za javne funkcionere nema baš toliko puno informacija koje su zaštićene zakonom o ličnosti. Tako da prosto i za buduće uzbunjivače, za ljude koji se dvoume, znači, prema ovom zakonu vi nemate potrebu da tražite ičije odobrenje, vaše je pravo da odete u javnost, da odete prema instituciji nadležnoj ili na kraju krajeva prema šefu. Znači, prosto ta vrsta, kod nas ljudi očekuju, u javnosti stvorila svest da sad vi prvo morate da se obratite direktoru, pa ako vam direktor ne odobri, vi idete prema nadležnom organu, odnosno tom spoljnom uzbunjivanju, pa ako vam oni odgovorite prema, ne, vi možete pravo u medije. Pravo u medije. Ne smete da kršite pretpostavku nevinosti, znači ne smete nekome kažete da je lopov, i ne smete da kršite zakone druge, inače da iznesete podatke da je upravni odbor doneo, potpisivo nezakonite stvari, pa koju zakon ima? I to ustanovno. I druga stvar, ono što se malo pre pričalo, zašto moramo da prijavljamo korupciju? Odnosno, pa postoji krivični zakon u kome, ukoliko ne prijavite krivično delo za koje je predviđeno zaprećena kazna, preko 5 godina, vi postajete odgovorni za to. Tako da prosto, meni je žao, u Srbiji ima puno priče o borbi protiv korupcije, ali malo ima edukativnih sadržaja. Mi smo imali zakon o uzbunjivačima, imali smo neku malu kampanju, međutim, vi danas kada odete među građani pojma nemaju. Isto je sa pričom oko planova integriteta, isto je priča, znači prosto ovde ne postoji sistemsko stvaranje antikorupcijske javnosti, i zato ovo što vi kažete jako bitno, znači mediji su tu ključ. Isključivo, ja sam ubeđena u to da mediji vrše glavnu ulogu i tako će te pomoći uzbunjivačima, jer sve što može da se iznese i o našim problemima i tako dalje, malo pre sam razgovarala sa njom, da li biste, vi ste čuli pre nego što smo ovu emisiju i počeli, ja sam me pitali, ili ste vi mene pitali, da li biste to ponovo uradili s obzirom da vi ste rekli bez razmišljanja, da. Evo, u vašem slučaju brzo se reagovali, vi ste brzo vraćeni. Pa dobro, ja sam u svakom slučaju imala tu sreću da su mediji pratili moj slučaj i smatram da sve treba da bude javno. Zašto bismo sakrivali neke podatke
Pa mi radimo državnim parama, radimo novcem poreskih obveznika, mi imamo obaveze prema tim ljudima da sve to bude javno. Lokalni antikorupcijski forum i Biro za društvene istraživanja su 2014. godine radili jedan projekat. Projekat se zvao Gradovi protiv kumulacije funkcije. Mi smo na adrese 530 funkcionera, lokalnih funkcionera, poslali upitnike, znači hteli smo da pravimo jednu kartu, interesnu kartu, elektronski registrator i slično, čisto da bi se pratilo neko stanje, koje je imovno stanje funkcionera pre dolaska na vlast, kakvo je imovno stanje nakon odlaska, koji je broj funkcija, kolika je njegova moć, njima povezana lica i slično. I od tih 530, ja mislim da je negde oko 80 funkcionera dalo saglasnost da podaci mogu da se obrađuju, a svega 115 se odazvalo. I oni jednostavno ne kapiraju da oni nisu neka privatna lica, oni jesu javni funkcioneri. Tako oni su obavezni prema sugrađanima da daju te informacije. Međutim, očigledno da i svest naših funkcionera nije na dovoljnom nivou da jednostavno imali su tako indiferentan odnos i zanemarili su da nisu hteli, jednostavno nisu hteli da učestvuju u tome. Samo još jednu stvar što sam htjela da vam kažem. To je zahtev za informaciju od javnog značaja. Svako, pre svega i u zakonu kaže o uzbunjivanju, da ste vi, kada pokrenete takav jedan postupak istraživanje, da dobijete informacije i mislim da treba da se svakom uzbunjivaču pruži informacije kao dokaz i tražite. Kada ja ne dobijem informaciju, ja tražim zahtevom za pristup informacije od javnog značaja. Nijedan od postavljenih četiri, prema sindikatu, prema direktoru, prema sekretaru, prema osim ministarstva, uvek su mi dali, svaka im čast, oni to poštuju, u domu učenika nisam dobila nijedan zahtev. Prvo su prekršili pravo, informaciju od javnog značaja da bi nastavila postupak. Da, ali sindikat nije obveznik zakona o zaštiti podataka. Zahtevu za zahtevu ali direktor informacija. Direktor jeste. Je li bilo bar neko odgovor? Ali čekajte, zar ne mogu ja da se pozovem kao što sam i se pozvala u prvom slučaju sindikatu da mi daju zapisnik uzbunjivaču gde sam ja smenjena i tako da. Aktima sindikata, ali sindikat kao takav nije za zahtev za pristup informaciju javno značaja, to sam razumela. A da li je sindikat obavezan da mi da, recimo, konkretno, zapisnik sa organizacije, organizovanog sastanka za smenu članova upravnog odbora gde sam bila ja i kome sam predstavila predsednici sindikata da je postupak u toku uzbunjivača vezano za zloupotrebu službenog položaja direktora i predsednika. Nisam da razloga da. Bi trebalo, ali nije obavezno. Formalno, pravno ne. Dobro, to nisam znala, sve jedno. Upućene su 7, 2 prema ministarstvu, 5. Znači ona ne mora, ovo četvoro je trebalo. Oglušuju se o zahtevu, jako to zakon si kaželo. Da sam povereniku pisala Šabiću, kad ću stoći na red, ne znam, jedna od informacija je koju sam tražila od upravnog odbora, sada novog postavljenog, predsednike upravnog odbora, da mi dostavi dokumentaciju na osnovu čega su oni, kada je Sektor za inspekcijske poslove, slušajte sada ovo, doneo odluku novembra 2016. godine da ne ispunjava uslove i ima sve ukupno negde oko 3 godine radnog staža. Kako je moguće da u januaru mesecu isti ima 6 godina rada? Radno iskustvo se kaže, radno iskustvo je preložio potvrde jer se tražilo kao potvrde radno iskustvo. Ja samo želim još nešto da kažem, to je to veliko jasno, meša se rad i radno iskustvo i tako dalje, tako, dogovorna kategorija, gde inspektor, sektor inspektora, ministar, pazite kontradiktornost, sektor za inspekcijske poslove ministarstva kaže, odbija žalbu predsednika upravnog odbora i vede tadašnjeg direktora i kaže, volontiranje vam ne spada u rad. To je Sektor za inspekcijske poslove ministarstva. A onda ministar Šarčević podnosi ovako sa potpisom i žele, ima 6 godina rada. Meni nije jasno ko je tu pogrešio. Da li je ministar Šarčević u pravu ili je
upravo u sektor za inspekcijske poslove. Ko snosi tu odgovornost? Gde su te tri godine u roku za, ne znam, tri meseca? Kako ih stvoriš? Evo, možda u ovom slučaju matematika baš nije jasna, ali ono što bih volala da nije jasno, razjasnimo ovde, to je da li neko može da izgubi status uzbunjivača? Da, ukoliko se dokaže da je zloupotrebio to. I to je kažnjivo zakon. Da, znači postoji, da. Znači može da dobije, znači ukoliko se... Postoji taj koncept dobre vere. Šta to znači? Znači, vi kada kao uzbunjivač ukazujete na neko, znači na korupciju, kršenje ljudskih prava, bilo šta što je, znači, suprotno javnom interesu, odnosno nanošenje neke štete, polazi se od koncepta da vi imate dovoljno znanja, stručnosti i da ste dovoljno prisutni, da dovoljno, što bi se srpski rečeno reklo, vladate materijom. Pa naravno. Šta se dešava? Dešava se, na primjer, da neki ljudi iz osvete nečega lažno podnose neka dokumenta, pokreću postupak, da bi se možda zaštitili ovo što se vama dešava. Znači, sad će neko da protiv vas da pokrene. Da, da, jer, da, da. Jer to je to iskustvo i Valentino. Pa šta je poenta? Postoje postupci gde vi hoćete da uništite integritet uzbunjivača. U tim slučajevima, ukoliko vi podnosite, znači, pokrećete postupak i ukazujete da je učinjeno nešto, a nije se desilo, sud utvrdi, vi zato, znači, po zakonu o zaštiti uzbunjivača, bivate sankcionisani. Evo, mi smo još uvek mladi što se tog zakona tiče, ali bilo možda takvih slučajeva, da li vam je poznato kod nas, da li je neko koristio na taj način. E, dobro, što se tiče zakona i što se tiče službene tajne, to se nekako kosi jedno s drugim ovdje. Zakonom je propisano šta je službena tajna. Tako da to ne bi trebalo da se kosi. Ali ima ono, što bi se rekao, šire tu mogućnost. Slobodno sudijsko uverenje. Da. To je možda u vašem slučaju, mislim, službenici, kako sad ljudi, kažete da ljudi moraju dobro da poznaju materiju, a kako oni koji ne poznaju dobro, kako oni mogu da reaguju u tom slučaju? Samo kažem, znači, to je taj koncept u dobroj veri. Znači, što bi rekao Skerlić, nisam kokoška, znam šta je jaje. Znači, šta je tu poenta? Znači, ne znam, vi dođete u biro za društvene istraživanja i vidite tamo neke račune, vidite da je neko odlazio, nemam pojma, na neke čudne stvari, prosto, po struci ste ekonomista, imate vidite tamo da je to izdao neki državni organ, vi imate potpuno pravo da to uzmete lepo i odnesete u tužilaštvo. Mislim, ovo sad banalizujem, zašto? Zato što priča, znači, o uzbunjivanju nije sad, znači, ja ne trebujem doktor nauka da bi utvrdio da li je to sad nešto stvarno to, nego prosto u dobroj veri, znači, vi kao ekonomista koji radite na radnom mestu, ekonomiste, imate tamo dokumenta koja govore da je neko, nemam pojma, potrošio na benzin, skido pare neovlašćeno sa računa i šta je sve već radio, imate sasvim dovoljno znanja da to možete da priložite relevantnoj instituciji, da kažete ovde se novac poreskih obveznika trošio na nezakonit način. Ali ako smo već malo pre zaključili da se ovakvi zakoni i institucije za borbu protiv korupcije formiraju tamo gde možda oni koji bi trebalo da rade svoj posao se ne bore sa korupcijom kako treba, gde onda vidite izlaz? Gde je onda pritisak? Izlaz? Pritisak javnosti, mediji i pozitivna poruka, pozitivni primjeri. Ono što je bitno, znači mi, to je neka metodologija koju je biro... Izviniću se, Zoranu, i edukacija. Oni jesu krenuli sa nekom edukacijom sudija, ja stvarno ne znam u kojom pravcu i kako je to išlo, stalna neprekidna edukacija. Ja sam čak recimo zagovornik toga da bi javni funkcioneri trebali da prođu edukaciju, jer mnogi od njih i ne znaju šta je obaveza, ne znaju kako treba da se ponašaju na određenim funkcijama. Oni unapred znaju da znaju. Sećam se jednog pitanja, kome polažete račune za to što radite, i velika većina njih je napisala strankama. U istraživanju koje radi? U istraživanju, znači u tom projektu Gradovi protiv kumulacije funkcija. Ali tako se ovde, pazite na stvar, mi živimo u partijskoj državi.
Ajmo, mislim, prosto da definišemo. Da. Znači, živimo u partijskoj državi gde ljudi na javne funkcije dolaze preko partije. Partija je taj filter. I to traje već 20 godina i to je onda... I prosto vi kad imate partiju koja vas postavi tu, vi njoj polažete račun. Mi sad imamo veliki problem da prosto ljudima objasnimo da javne institucije su javne institucije, a ne mehanizam za uhljebljenje partijske vojske. Bilo koji stranak. A samo da ovo sad da se odavš, znači, ono što mi imamo, znači, u Birovu smo razvijeli tu metodologiju koja kaže ovako, imamo tri tipa borbe protiv korupcije. Jedan je tribunski, gde je ovo čemu Valentina priča. To je sad, na kraju kraja ono što rada Verica Barać. To je prosto jedan tribunski pristup gde vi prosto, kao Robin Hood, krenete, pa gdje završite. Drugi nivo jeste kad imate neke zakone i institucije koje funkcionišu i treći nivo, kao što je na primjer u Švedskoj, gde vi imate činjenicu da ne postoji zakon o finansiranju političkih stranaka, nego da same stranke svojim integritetom prve sankcionišu one koji se čine, koji prosto rade nezakonite stvari. Ono što je suština jeste da mi smo u tribunskoj fazi, da moramo ovo čemu pričamo, javnost, mediji, hrabri ljudi, pa će onda vremenom i te institucije, ti zakoni početi. Naravno. Ja se nadam uz evropske integracije, jer mi kao društvo nismo sposobni to sami da uradimo. Vesna, da čujemo vas, da li se vi osjećate zaštićeno kao uzbunjivač? Verujete? Kažete, verujete medijima u ovaj sistem? Pa, ja svakako pozitivno razmišljam i gledam na to. Kažem vam, vrlo je bitna ta upornost i da znate kome treba da se obratite, da osetite da su te neke prave stvari u pravom trenutku i znate da ste ispravni. Retko kao koji uzbunjivač, ja ne znam taj slučaj da neko je lažno nešto predstavio. To je prosto neverovatno. Ja sam juče na ročištu imala, prvo ročište je bilo i sudije neće da razgovaraju o tome. Da li je ili nije i sve kaže, molim vas, tu je uzbunjivač, zna se kraj priče. I ja sam se, da vam kažem, prijatno iznenadila. Kakav će ishod da bude? Pa, ne znam, nadam se da će se vratiti u roku od 8 dana na posao i nastaviti svoju bitku. Naravno, posao, jedva čekam da dođem i da se vidim sa svojim kolegama. Nikad, kažem, uvek sam ih poštovala, odobravala nisam, ali sam ih razumela. Ali možda ću nekom dati ohrabrenje da nastavi tim putem i samo napred za naše dobro društvo. Valentina, imate li vi neku poruku evo za kraj za ljude koji bi možda se još dvoume dali da prijave korupciju? Pa ja mislim da tu nema dvoumljenja, naravno. Ono što je naša sagovornica Vesna rekla, porodica, podrška porodice je jako bitna, podrška medija takođe, podrška bliskih prijatelja. Bez te podrške teško je krenuti u neku borbu. Ali ako je čovjek dovoljno uporan, ako ima adekvatne dokaze, adekvatnu dokumentaciju, onda će sasvim sigurno to dokazati pre ili kasnije. Znači, jedna vera, upornost i ja bih svakom preporučila, jer sasvim sigurno, ako se on ne bude izborio, ako se niko drugi tu ne bude borio, pa to će potonuti. Tonu svi zajedno. Znači, ako se na vreme ne leče bolesti, svi odumiru. Zorane, vi za kraj, kakvo je vaše mišljenje, imali nade ovde u Srbiji? Zavisi prosto od nas. Ja zaista verujem u ovaj koncept gradovi protiv korupcije, ovo što je napravljeno u Nišu. I ako se znači prosto napravljen taj koncept, znači da na lokalnom nivou ćemo imati građane, ne političare, ne funkcionere u lokalnim telima, ako bude, jer ovo je veliki ispit, sad iskreno vam kažem, ovo je veliki ispit za civilno društvo u Srbiji. Svakako. Da li smo zaista civilno društvo ili smo nešto drugo, takođe i mediji, jer ono što se vidi takođe iz istraživanja, građani su spremni da prijave korupciju, ali čekaju nekoga. Znači, a to je ova podrška o kojoj pričam. Znači, bitni su nam sindikati prvo, drugo sad imamo i strukovno udruženje, da vidimo, znači, prosto i kažem još jedno civilno društvo, da li je stvarno civilno društvo ili je to neka vrsta socijalnih preduzeća koji zapošljavaju ljude, eto tako, kroz saradnju sa lokalnom samoupravom. Znači, prosto, ovo je sad jedan, što bi se reklo, trenutak istine. Da li mi zaista imamo uslove, da li mi kao građani hoćemo da se borimo protiv korupcije? Jer prosto, znate šta, ima jedna narodna izreka, tuđa ruka svoj svrab ne češe. Mislim da mi, kao građani, imamo priliku sada da pokažemo da li hoćemo da imamo uređeno društvo, ili hoćemo pravimo nešto
što liči na jednu zajednicu gdje ćemo imati nekog šerifa koji će da kontroliše sve, a mi ćemo prosto da budemo tako mali neodgovorni koji će na tog šerifa da prebaci svu odgovornost i kad taj šerif ne bude mogao da naše potrebe zadovolji, mi ćemo da smenimo njega, nađemo nekog drugog i tako nas. Tako kažem, ja prosto kažem, ne znam što će se desiti, ali znam da postoji šansa i da zavisi od nas. A da iskustvo iz Niša govori da je to moguće, da je to potrebno. Eto, ja se nadam da ćemo mi svi položiti taj ispit i da će doći taj neko, to je da ćemo mi sami sebe spasti na kraju. Hvala vam puno što ste bili naši gosti, nadam se da ćemo se vidjeti uskoro. Hvala vama na pažnji, gledali ste emisiju Južnih vesti 60 minuta.